Pa ako pravimo sad analizu za 2014. godinu u odnosu na 2014. godinu, postoje sigurno te razlike u samoj toj političkoj sceni, kako je nazovem. Postojalo je mnogo poteškoća, to smo svedoci svi. Način na koji se želilo doći, da kažem, uslovno na neke vlasti, to je prezentovano kroz razni niz sednica, pokušajima da se dođe do nekoga cilja, ali na jedan način koji po meni ne bi trebalo da se taj način sprovodi u tom nekom parlamentarnom životu. I sada smo svedoci, recimo, zadnjih raznih izjava pojedinaca na konferencijama za novinare, sve ono što su kritikovali, recimo konkretno taj bazen, gde je rečeno da je kiselimo kupus i tako dalje, da je promašena investicija, sad kažu da su ga napravili, uradili. Znači, to je jedna politika, ta politika ne bi trebala se zasniva na tome. Mislim da trebamo da svi gledamo interes našeg grada, interes naše sredine, jer mi tu živimo i drugi niko neće doći da nam pomogne ako mi sami sebi ne pomognemo. Sve sedmice koje su do sada održane, bilo su oko 6 sedmica u toku ove godine i održano negde oko 80 tačaka dnevnog reda, što je neki prosek oko 13 tačaka po svakoj sedmici i svaka sedmica je uspešno završena. Jedna od najdužih sedmica koja je bila, to je bila zadnja sedmica koju smo sada imali prilikom usvajanja budžeta, trajala je 7 sati, što ja za, evo, koliko 12-13 godina, koliko smo ovde, ne pamtim da je to toliko bilo ikada, ali dobro, i to je neki parlamentarni život i dobro je što se to odvija ovde u ovoj prostoriji, gde može svak da kaže ono što želi, ali mogu da zaključim i to da, recimo, pogotovo zadnje dve skupštine koje su održane, da se najmanje pričalo o dnevnom redu, u onome o čemu bi trebali da pričamo, već sasvim nešto drugo, neke promocije i tako dalje, što je možda i to razumljivo na neki način, pošto očekujemo izbore u 2016. godine. Sve u svemu, mislim da moramo biti zadovoljni sa stanjem u kome se nalazimo, a budućnost ćemo praviti svi mi, pa ćemo da vidimo kako će on izgledati.